Najnovije usvojeni evropski dokument pruža jasne smernice kako će Unija pristupiti sopstvenoj bezbednosti i odbrani u periodu od 5 do 10 godina, ali i da brže i odlučnije deluje u zaštiti sopstvenih građana. Strateški kompas je, kaže u Briselu, alat koji će EU pretvoriti u ozbiljnog geopolitičkog aktera na polju bezbednosti i odbrane, sposobnog da deluje brzo sa partnerima, ali i samostalno. Josep Borelj kaže da nije u pitanju stvaranje evropske vojske, već bolja koordinacija među zemljama članicama. Ne bih da zloupotrebim termin istorijski koji često koristim ovde u Briselu, ali ovaj dokument je tačka preokreta za EU kao faktora bezbednosti i važan korak za evropsku bezbednosnu i odbrambenu politiku. Takođe je i snažan signal evropskog jedinstva. U delu sastanka ministara odbrane i spoljnih poslova posvećenoj aktualnoj situaciji u Ukrajini nije bilo dogovora oko novog paketa sankcija, već će to uslediti u narednim danima i bit će usmerene na banke, oligarhe i najverovatnije luke. Ministri su ponovili podršku Ukrajini i dali zeleno svetlo za dodatnih pola milijarde evra iz Evropskog fonda za mir, kojima će pomoći ukrajinskim oružanim snagama, a formalno usvajanje odluke se očekuje u sredu. Tokom nedelje će se detaljnije govoriti i o sankcijama usmerenim na energetski sektor, pitanju po kome među ministrima takođe nema konsenzusa. Na ovom sastanku nije bio momenat za donošenje konkretnih odluka. Restriktivne mere ostaju važan deo našeg pristupa i spremni smo da donesemo nove u dogovoru sa našim međunarodnim partnerima kako bi nastavili sa pritiskom na Rusiju. U četvrtak i petak će opširnije o svemu razgovarati šefovi država i vlada zemalja članica EU na svom redovnom samitu, na kome će im se takođe pridružiti i američki predsednik Joe Biden, koji stiže u Brisel kako bi prisustvovao samitu NATO-a.